Daj mi da se vratimo na ovu lovu ovde, brate, to. Da, čim se ovo odmah je, promijenio nemoj da, temu. brate, ti kao naš masu opuštaš ovo, ono. Nove fore, vratanski, ono, opuštate, ladite, brate. Ne, pričao se ovo da mu spustim ceo, kao ja ću ti rašiti u UFC, a ti se za mene tuci, ono, za džabure, znaš. Elem, Kristijan i Nedžmin. Ne, ja mislim da treba vas uredi jednu foru koju sam ja teo prvi put. Ti napiši cifru koju bih teo. Moj ugovor, tvoj ugovor, brate. To treba kažeš Kriletu, brate. Double up. Piši. Ne, ti, pričali smo o tome. Dobro. Ti kao organizator meni daješ ponudu. A ja? I onda ja razmatram ponudu. I onda mi pregovaramo. Ako idu, brate, tu 2 plavuše i 2 ruskinje, možda neki popust napravim. Mislim, za mene on je ovdje. 30k, 50k, 100k, 25k. Ja ću, ovo je moja ponuda. Ako, pa ti reci kako ti se čini. S obzirom, hoćemo li pokazati? Ne, prvo, mi pregovaramo ovdje. S obzirom da si ti u pitanju, Dobro. meni ovo odgovara. Tražimo je lampa na... Ja bi... Ono mi da lampa ovdje to, da ga drnam po crnoj gledam. Brate, ima... Mogu ću ga Mercedesa gledat, ko? Vidiš, što se mene tiče, no problem. Prihvataš? Sve može, kume. Ljudi, ja mogu da pokažem? Pa slobodno. Ponuda je 30.000 evra po meču protiv Kristijana i protiv Nedžmina. Za obojicu dobija po 30.000 evra. Ja mislim da je ovo tebra double buraz. Hvala. Sasvim dovoljno. Zato što je realno, Vaso smatra da su mu ovo lagani mečevi. Iskreno kažem. I u fazonu je da neće, i još što sam ja brat, neće da mi naplati full po meču, tako da ja mislim da je ovo razumna cena. Ovo je subscription, brate, onaj godišnji. Tako je, da. Sad, ima, brate, mesečno meč, mora da sve 5. Ele, ovako, stavit ćemo ovde ovako 2 crte. Ovako. Zašto sam ja stavio sebi veću liniju? Dobro, sam ja organizator. Ovde je Bogdan Ilić. To potpisujemo sad, ja? Ilić, organizator. Ups, malo sam prebacio na ćirilicu. Dobro, razumeš ti ćirilicu. On ne razume. Organizator. I ovde ćemo... Nisi svestan na kom nivou on funkcionira. Alo, kad su pare u pitanju, To ti nisi svestan, bro. arapski bi možda snašao bi. Znaš tipaljku da nosi da broji, to zna vrhunski. Evo, ja potpisujem ovde. Kaže ko u filmu točkoje, ono, matematiku ne znam, ali znam da računam spavam. Ovo je moj potpis. Znači, vrlo je sličan kao moje ime gore. Izvolite mi potpiši. Hvala, kume. Okej. On ima VB kao Cristiano Ronaldo. Bilo ovo može biti validno. Sad da se ozbiljno pitam. Ovakve stvari mogu biti validne. Ako ovo odnesemo kod notara, da. ovo je validan ugovor. Da. Čekaj, dobro, imamo i snimak. I stavit ću ti bonus. Neki sponzori, brate. Ne sponzori kako ono. Da li sam ja jedini borac kojeg sponzoriše organizacija? Pa gdje to ima? Pa to na UFC nikad nije bilo. Je bilo to na UFC? A dobro, ali ti nisi baš bilo ko. Razumeš? Ti si, brate, i showman, i borac, i brat. Mislim, stavio je Dana White bio na podlogu Vasilij Ostroš. Saint. Alo, koliko ih je ovaj poslao? Koliko ih je ovaj ukočio, Miki? Čekaj, stari. A bonus ovdje stavit ću i ovdje ću donati. Može, win bonus, to mi se sviđa. Ne win bonus, pa win boraz, ne. Bonus. Kao to se podrazumijeva, e? Bonus. Kako si ti džubre? Bonus, ali stavit ćemo bonus za knockout. Knockout, možeš pošteno. Knockout, bonus, a sad ću samo bonus da ne popunjam ovdje. Bonus, još 10.000 evra. Treba, brate, napravimo 2 na 2, brate. A sve neće, vidi ga, a? Ne. Sve neće! Vidi sad ideju, brate. Ubaciš, brate, Vasu i Kroatu koji su imali možda i najjači bif u FNC-u. Vasu i Kroata na Nedžmina i na Krileta. Adze, ma rastegnut ćemo ih, to je baš smiješno, ono. Zamisli to izuvanje. Iako Kroata fizički izgledalo, ljudi bi se smijali, ali... Da, on bije ko se ti leo. Momci, visoki, ono, 170-175, sa 70 i kuda broji, malo 90 i kuda. Nemam. Izuvanje, brate, ono izgaća, brate. Evo, ljudi, da pokažemo i bonus 10.000 evra. Izvoli, brate. Hvala. Da li ćeš Rado ću potpisat, ne zbog para. Nego zbog druženja, e? Zbog druženja, iskreno. Respekt, double. Ne, to je double. Hoće da me podrži u mojoj organizaciji. Tako je.
Ovako, ugovor, ja ću uzeti pa ću da ga overim. To je Hvala, šizofrenija, kume. brate. Dalje. Sad sledeći! Nemoj, brate, ako Forgi gleda ovo u live-u, brate, Ne, Forgi je naš. Ne, ja ću Originaš. mi ćemo potpišemo. gađat će me snajperom, brate. Mi ćemo potpišemo, a onda ćemo vidimo da li ćemo da overimo. Znači,